Svete mi neša, će da prime ovaj kinesku vakcinu. Samo to da snimite. Popirali si ste, sam ićemo u istoj pokoj da namorimo. Možda treba li se prisne kare. Ime oca? Mesto rođenja? Cerova. Trenutno prebivalište? Cerova. Tene, ime oca? Kraj. Ne, isto je. Mesto rođenja? Pirot. Pa idi ti još tamo pa si te ruku otočiš. Ne. Samo kažem. To je dobro. Vem to osim tom i u kimono da počne s obraćam i odluče nas. Ja rekao tamo bombicata će izdimiti i ovamo se treba da okrene. Gledajte mi oprema zidu samo. Da, tako. Nemo malo više. Nenade, ime oca. Miroslav. Nemo treba malo više. Mesto rođenja, možete samo levo rame da oslobodite. Trenutna adresa?